Ali, gde si? Hajde popni se na postavlja da te snimim. Osvojio si prvo mesto. S koje si škole? Svetisava. Ajde se, bavi sportom, trčiš. Šta je, šta treniraš? Fudbal. Gde? KMF ili u Radničku? KMF. Ajde si da sad trčao na klasu? Jesam. Jesi. I kako se prolazio? Jedno sam bio četak. A, dobro. Kako se zoveš? Matija. Ko ti je učitelj, učiteljica? Si malo trenirao za klasu? Pa, jesam. Jesam malo. Bravo. Bravo. Bravo, ja bih bravo.